Preko 1000 dece sa smetnjama u razvoju danas živi u institucijama širom Srbije. Posledice takvog života često su nepopravljive. Deca sa smetnjama u razvoju koja rastu u porodici bolje napreduju i lakše ostvaruju svoje potencijale. Nahranio ju je žirevima i počeo da je muze. Ivan je živeo dobro. Deca su uvek bila sita. To si ti? Gde je gospođa Kegla? Tu je. A Miša? Eto, bravo! Svako dete ima pravo na porodični život. Rastimo zajedno. Recite svima koje znate, deca sa smetnjama u razvoju imaju prioritet prilikom upisa u vrtić. Svako dete ima pravo na obrazovanje. Rastimo zajedno. Procenjuje se da u Srbiji živi više od 40.000 dece sa težim smetnjama u razvoju. Koliko često ih viđate? Sa koliko njih se druže vaša deca? Svako dete ima pravo na svoje mesto u društvu. Rastimo zajedno. Sva ova deca imaju dar za muziku, ali nemaju jednake mogućnosti. Svako dete ima pravo da razvija svoje sposobnosti u toplom i stimulativnom okruženju. Rastimo zajedno. Svako dete ima pravo na život u zajednici. Učite svoju decu o bogatstvu različitosti. Rastimo zajedno.